naši posjećeni svetogodišnji svakodnevni rad sa prvostručujima dovodi toga da smo napisali i prvu knjigu iz homeopatske prakse u Srbiji, znači isključivo je opisana praksa i to iz Srbije, znači nije obrađena filozofija homeopatije, nego čista praksa. I evo tu ima, tu je sad ta knjiga koju smo mi doneli da vidite, ako želi možemo da pogledate. I ne da pita, to ako neki mali uvod, ja, da ne budemo predugački. Jer uopće na to tema može se puno pričati. A dr. Sam Primović, on je znači, veoma značajan jer je pomogao da se knjiga i stvori i rodi. Ja. Tako da će on malo više reći o našoj knjizi. I o doktorki, jel? Mi je drago da vas pozdravim i počesovali smo stvarno što nas je Aleks nekako i pozvao da vam predstavimo ovo naše isto neko čedo, naše delo, naše kako bih rekao, jel, neku našu Dolores, kako su mi Halor Blanco se zove. Halor Blanco. U svakom slučaju, knjiga koju je doktorka napisala je nastajala godinama. Mi smo to, kad smo krenuli da radimo pre 10 godina homeopatsku medicinu, mi smo je krenuli raditi ne slučajno, nego tada smo bili već doktori koji su imali dosta dobro iskustvo u kliničkoj medicini. I nisu bili uopšte loši u tome. Međutim, meni se desilo prije 10 godina da sam pročitao nekoliko rečenica o homeopatskoj medicini i tog časa sam znao da je tu leži istina. Mnoge stvari se nisu poklapale u klasičnoj medicini, dosta tu postoji nesporazuma. To što kaže doktorka, stalno delujete protiv nekog stanja, pa date anti-upalu, anti-bol, nešto, stalno pokušate da manipulišete organizam, a jednostavno rezultati, odnosno problemi se vraćaju ili vremeno postaju sve gori i gori i vi što idete stariji, to ste bolesni i onda su nas ubedili da tako i treba da bude, da što smo stariji, to su bolesni, a to je potpuno lažno. Potpuno laž. Najbolesnija su deca, najmanje su otporna. Čovek ako stari, tako postaje sve celovitiji, tako postaje sve izgrađeniji. Znači, njegov plan o kojem je Aleks govorio, znači ta neka ideja kako je stvoren iz te paratme, iz tog velikog uma, ta njegova celina se tokom života izgrađuje. I on postaje sve zdraviji i zdraviji. Znači, uopšte nije istina da treba da smo sve bolesni što smo stariji. Znači, to je jedna zabluda da se jednostavno kupi neko vreme od nas ljudi dok smo ovde na zemlji i da se, ne znam ja, na neki način obuzdavamo, da ne radimo prave stvari. Jer kada ste zdravi, onda ćete postavljati sve više i više pitanja. Pa sve do ovih duhovnih pitanja kojima se bavimo. U svakom slučaju, doktorka je posebno specifičan slučaj. Ona se za razliku od mene odlučila za medicinu još kad je bila sasvim mala. Ja nisam znao uopšte šta ću studirati. I slučajno sam se upisao medicinu, već koliko ima slučaja. Upisao sam se i na prava, ali sam... Na prava se nije moralo ići na predavanja, a na medicinu moralo, pa sam osnovno medicinu, jer kao... Tamo moraš da budeš svaki dan. Ubeležen. No, ostao sam tako i da radim i šta ja znam. Međutim, doktorka je kao sa svim mala shvatila da nešto iz ličnog iskustva sa doktorima, da nešto ne štima, da nešto nije u redu. I tada je još imala jasnu svest o tome da će da upiše medicinu, da vidi šta sa tom medicinom nije u redu. Završila je studije medicine i nije radila ni jedan dan klasičnu medicinu, nego je nastavila da se školuje
kao homeopat, to su još jedne dodatne studije koje traju 4 godine, koje sam ja jedan od tih koji je to pokrenuo u Srbiji. I mi to shvatamo kao jednu nadogradnju klasične medicine. Morate znati klasičnu medicinu da biste shvatili šta nije dobro, da biste prešli na jedan viši nivo, to je ta homeopatska medicina, koja je jedna zaista duhovna nauka. Ti lekovi o kojima je doktorka govorila su vrlo specifični. Teoretski, svaki od nas ovde može da ima svoj specifičan lek. Bez obzira što svi možemo, recimo, da bolujemo od iste bolesti. Naprimer, da imamo... Ajde da kažemo koga. Recimo, nismo pritisak. Svi, recimo, da imamo, teoretski. Ali, isto tako teoretski, odnosno praktično, svako od nas bi trebalo da dobije drugi homeopatski lek da bi se taj problem rešio. I ne samo to, nego ćemo postati zdraviji, uopšteno zdraviji. Znači, nije sve jedno. U klasičnoj medicini imate slučaj, recimo, ako ste bolesni od reume i bolu vas globovi, otečeni su, crveni su, doktor klasične medicine, kao mi nekada, kaže, evo, uzimat ćete brufen i idite u banju, ne znam, sa sumpornom vodom i vi to uradite i zaista posle toga vam bude bolje sa zglobovima, ali posle toga dobijete bolesno srce. Ali to sad kao ne povežete, ali u suštini to je ta ista jedna bolest. Znate, to je ista jedna bolest koja se samo sada u vama transformiše, više zbog ove sumporne vode nije mogla biti u zglobovima, ali ušla je malo dublje u sistem i sad je to malo teže lečiti, malo je to opasnije po život nego ta reuma i tako i dalje. Znači, to je to što ne valja sa klasičnom medicinom. Homeopatija to potpuno drugačije radi. Zašto je homeopatija duhovna medicina? To je zbog toga što praktično ti svi lekovi su neki, mi to zovemo sibilimum. To nešto iz prirode što ima istu vibraciju kao što vi imate. I to je naš zadatak da pronađemo. Međutim, mi sad ovde govorimo, i dobro je da znate možda, govorimo o tome da postoji ta homeopatska medicina koja je izuzetno zahtevna i za koju se mora čovjek posvetiti.